Tvory. Johnny moj. I ne samo da otvara kapiju i vrata, Johnny razume sve što mu Milenko govori. A on je kao član porodice i bukvalno o njemu moram da mislim, a on to sve bukvalno ljubavlju i uzvraća i to je neverovatno koliko on poznaje namere moje koje su. Kad hoću, kad je gladan, pitam ga jesi gladan, on odmah skače i trči. Jesi gladan, a? Jesi, jesi, jesi. Ajde, idemo, gladan, ajde. Ajde. Omiljena poslastica su morasi i stiže čim čuje krckanje. Čekaj, Džonica, čekaj. I tog momenta kad čuje da sam jedan polupao, bilo gde da se nalazi u dvorištu i u kući, bilo gde da je on dotrči odmah i stane pored panja i čeka tako da mu daje. Nije napadan što se tiče toga, vrlo često kad mu dam nešto od hrane da je kvalitetno, on ne sme da uzme dok mu ja ne kažem, jer smatra da nije za njega. Onda meni nekad bude i žao, pa ne mora on da jede otpad. I ne jede on. On jede bolju hranu nego ja. Ja moram držim dijetu, on ne mora. Mislim, ne mora zbog zdravlja, ali naravno ono što on sme da, kao životinja, da jede. Njegove pametne oči prepoznaju i nameru i reč. Kad Milenko kreće u grad, za njega nema veće radosti. Ajde, idemo. Ajde, idemo. Tada sede na mesto suvozača i nestrpljivo čeka. Gde ćemo da idemo? A? Hoćemo lutamo? A? Hoćemo? Hoćemo? A? Da lutamo? Boli kad kažete da idemo da lutamo? Pa da, kako, pa zna da boli u šetnju da ide. A dešava se, na primjer, kad pođem peške i zastanem sa nekim. I on čeka i jednom počne da viče na mene da idemo. Neće čeka više. Evo, na primjer, kad idem u Šabac, on pozna i po garderobi kako se oblačim. I kad samo kad dođe i gleda u mene, da li može i on da ide. A ja kažem, Johnny, ne može da ideš, idem u Šabac. I on tog momenta odlazi, on meni više ne prilazi ni kolima, ni ništa ne dosađuje. On je u stanju, kad odem u Šabac, da ceo dan čeka i kad treba da dođem, on leži na kapi i čeka da kad ću stići. Jedno večer sam noću u Šabcu i video sam ga dugo u noć da je bio na kapi. Milenka prati u stopu i bez problema otvara svaku bravu na kapi, kući, sobi. Retko koga da on ne podnosi, ali koga ne podnosi, onda taj čovjek sigurno ne zaslužuje njegovo poštovanje. To je sigurno, on nije omanuo. Idemo, Johnny. Ajde. A ovo je drugi Milenkov ljubimac koji u dnevnoj sobi kukuriče po komandi. Ajde. Ajde. Glavni je Dasa u dvorištu, a neretko sleće na fotelju u dnevnoj sobi. Ova družina ne štedi ljubav, pa ponekad izmenjaju čak i kućice. Međutim, tu nije kraj ljubavi između ovog čoveka i njegovih životinja. De, beluga, moja crnokana. Prasić je uzimao ruke na očigled majke. Ne boj se, tu je ona. A o njihovoj inteligenciji mogao bi roman da napiše. Nedavno je tako primetio kako se svinja bori sa strujom u ograđenoj njivi. Guma je bila dalje ovamo. I ona gumu uhvati sa jedne strane, podiže i prevrće, jer ne može da je nosi u zubima. I onda nasloni, evo,
I sad je žica pala, ona može da uđe u detelinu ovde. I sve to ona uradi sama? Sama, naravno. I sad kažemo, svinje su inteligentne životinje. Pa naravno, jako inteligentne. Vi njoj jednom pokažete gde se nalazi pojilica. I ona ne treba više da pokazujete. Sada uživa u svom carstvu gde dominira sloga i razumevanje, skladnije i bolje nego među ljudima.